Neda, ukraden je definitivno neko ko je stalno angažovan kako na poslovnim, tako i na privatnim poljima. Ona spaja lepo i korisno. A šta je to ovog puta uradila, imate ekskluzivnu priliku da vidite i čujete u materijalu koji vam donosimo u narednim minutima. Dobrodošlo društvo moje, na žurku godine. Otvorite šampanjac, nek boli dušmane, dobrodošli šampioni, da slava nazdravi, još rođen danas. Prostor je već dugo bio nekako po znakom pitanja da se ili adaptira ili proda ili izda, jer jednostavno sam gledala kako to propada, nisam mogla da gledam pošto je to moje. I onda sam odlučila ono što mi je nekako bilo najdraže i najprioritetnije, to da mojim unukama napravim neko veselje, ne samo mojim nego i drugoj deci, i da usput mamama koje su najumornije i najzaslužnije za svoju decu priuštim jedan kutak gde mogu da se malo osveže, da se malo doteraju, da se malo oporave, da malo se masiraju, tretiraju, da ono što zaslužuju urade. Jelena, komplimenti za izgled. 9. mesec, svaka čast. Jo, hvala, to mnogo znači svakoj trudnici, divni ste. Jo, dobro je, izdržavam još uvek, samo da prođe otvaranje, onda mogu u porodilište. Dakle, sve pod jednim krovom i jedna lepa kafe slastičarna i evo ova igraonica i jedan mali beauty centar, koji sam naravno uradila sprem svojih mogućnosti, sa svom ljubavlju i energijom, i ja i moja kćer i moj zet i gomila ljudi koja je radila ovaj veliki posao. Ali u svakom slučaju potrudila sam se da napravim jedan simpatičan kutak koji je pre svega konforan i bezbedan, jer sam se potrudila da uzmem materijale koji su najbezbedniji, koji su sa sertifikatima Evropske unije, tako da svako dete koje dođe ovde biće sigurno bezbedno, ne može da se povredi i neće se sigurno otrovati od boja, materijala, kolača i tako. Matrice, kad sam bila klinka, svi se smijali, a sa finim malo ruke grijali. Ja ne osjećam uopšte umor. Kad se nešto radi od srca i kad je ta olika želja i volja za nečim lepim, onda uopšte nema tog osjećaja neke teškoće ni umora. Moje drage unuke će dobiti najlepši poklon za rođendan, to je brata. Ja sam jako, jako srećna zbog toga. Vrlo se ponosim na moju Jelenu koja se odlučila za treće dete. Vrlo sam srećna zbog toga i proslavit ćemo, a vi ćete sigurno biti deo mog slavlja kao i uvek. Mala bolje, lako laže, sada voli momke malo jače. Uradila sam video za ovu novu pesmu koja je najava mog studijskog albuma novog. Mi smo već u studiju, vredno radimo, urađene su još neke pesme. Polako ću do leta izbacivati još jedan ili dva singla i onda, ako Bog da, početkom jeseni novi album koji nadam se da će biti pun pogodak, jer zaista ima jako, jako dobrih pesama. Se našla bilja moka rakija, sve je kriva bilja moka rakija.